Dragi moji, poštovanja radi, moram tako da se vama obratim. Moja maskota, lična maskota ove firme i ove države, Meda je tu, tu sam ja, a tu je i on. Zbog on je već gostovao, ali zbog velikog interesovanja, zbog 4560 poruka koje smo dobili, on zaista mora ponovo da gostuje. On je seksualna revolucija, on je hodajući seks. Njega kad pogledate, samo to može da vam padne na pamet i ništa više. Ako ja to kažem kao muškarac, tako se bar vodim, tako mi bar piše u dokumentima da sam muškarac, pa hajmo da poverujemo dokumentima, on je hodajući seks. Otpeva je cover, Đavolica, a on je Đavolak. Ostanite uz nas, zato što ćemo posle ovog predstavljanja videti upravo Đavolka. Pokazat ćemo ga. To je bila Đavolica, sad Đavolak, rekao sam, hodajući seks, seksualni objekat. Kad ga pogledate, to je prva asocijacija. Kakva muzika, kakva pesma, iako je objavio novu prvu pesmu i samim tim logično i drugu. Ponovo, sad ću iz poštovanja prema gostu da skinem naočare, da bi ga gledao u oči. Moj drug, Žarko Mačić. Ćao Nešo, hvala ti. Ja nemam naočare da skinem, da ti da pokažem pokloniš poštovanje, ali... Ali možeš da skineš majicu i da mi na taj način iskažeš poštovanje, da, i iskažeš poštovanje svim gledateljkama.
Ne, ako bih morao na taj način da pokažem svima poštovanje, onda bih morao da se skinem gol. Ovo je slobodna demokratska televizija i emisija, tako da, Žarko, počni. Skini se, ajmo sad polako. Odakle krećeš? Da. Pa, zavisi od situacije. Znaš, ako hoću da to malo začinim, onda počnem polako skidam majicu, pa polako skidam potkošulju, pa tek onda farmerke. Dugačke gaće. Pa tek onda duge gaće, pa tek onda bokserice, pa tek onda... Pa ispod bokserica gaćice, pa je dobro. Da, tanke su mi na posljednje. Na posljednje? Da. Aj, u tebe skinem. Mislim, to traje, tako da nemamo toliko vremena dok ja skinem sve to. To nema veze, ova emisija će samo trajati, ti se skidaš i to je cela emisija. Mislim da će... Onda ne treba najava. U stvari ide najava kako se ja skidam, a ti kao narator pričaš u pozadini. Nemoj, svašta će da pomisli. Ali će bar da nam raste ovi pikovi i šerovi, to ćemo da razlavimo. To znači. Žare, jel se osjećaš kao seksualni objekat nekad? Pa dobro, znaš kako, iskreno, svako voli da izgleda lepo i svako voli da se osjeti nekad... Da bio si smešan 2012. A to... Jao, i kod cvrčak. Znaš kako, ja kad pogledam tu svoju prvobitnu fazu, to mi je... Sačuvaj Bože. Pakao, mislim. Ali dobro, ne stidim se s toga, to je nešto što tad nisam bio u ovom svetu. Ali, kapirajući danas celu priču, ovo je sve samo rezultat onoga što sam ja radio u teretani, što sam vežbao i što sam svoju ljubav spojio sa poslom. A zamisli tad, kad si bio cvrčak, imao si djevojku i sam kaže, šta će mi ovaj džiguljigavi, ovaj mršavi, daj da ja to... I onda, posle nekoliko godina, taj džiguljigavi postane, bre, Tarzan, postane seks, revolucija. Pa ta djevojka bi, bre, glavom ovako... A nije, znaš šta je najveća stvar? Te djevojke koje su bile sa mnom u to vreme... Kad si bio cvrčak. I dalje su za to da sam im bio lepši u tom stanju nego sad. Njih bilo mnogo, ali... Joj, pa to je fora da ponovno, još da si bio sladak i onda, možeš sad da budeš sa mnom u vezi, kad nisi toliko sladak da... To im je u stvari jedina stvar, kažu da sam bio sladak. I ništa više. A meni najgore kad mi neko kaže da sam sladak. To je ono kad neće ti kaže da si ružan, pa kažu sladak si, što si simpatičan. Da, ono kao, još da si sladak. Sad ne znam da li je ironično ili je stvarno istinito. Što te briga, bitno je sad. Mislim da sam te to već pitao, ali ja volim da se ponavljam zato što jednostavno nemam ove moj spisak. Kad si izlazio na scenu Zvezde Grande, jel si se osjećao onako moćno ti kao golišan, ono stoji pored tebe neki ili debeli stomačina ili neki cvrča kao što si ti bio, a ti si bitan onako napucao, pa ti ispadi jedan grud, drugi grud, pa ti je kao savažen Krleuša Balarin na tebe onako gleda. Pa mislim da sam smatrao to kao svoju veliku prednost i jesam. Naravno, mislim, i kako ono, ima ona poslovica, kako zračiš, tako i oblačiš ili kako nešto. Tri put seci, jednom meri ili tako. Da, tri put meri, jednom popis. Prvo skoči pa reci hop. Da, ko drugom ja mu kopa, samo New Jersey i tako. Baš smo revolucionarno emisiju. I ne, svakako da je to bio jedan od aduta na koji sam se ja baš oslanjao, zahvaljujući Jelenoj podršci i svakako mi je... Ona je podržavala više tvoj fizički izgled, ono nije ni slušala što ti pevaš. Pa, kako god. Ima, to je čak i moja publika. Jedna koja sluša... Ko ima više grudi, ti ili Krleuša, šta misliš? Ne znam, kad budem pipno, pošto sam svoje već pipno, ako bih pipno njene, onda ću ja da ti kažem ko ima... Njene su lepše, bar meni. Dobro, tebi su lepše, gledateljke se ne bi složile sa tim. Dobro, da. A rekao si kad budeš pipnut, znači ti se nadaš da ćeš da pipneš? Pa vidi, ja ne znam iskreno ko se ne nada. Znači ko kaže da se ne nada i ko kaže da nema želju da bar progovori dve reči sa... Da bar provjeri, onako... Sa Jelenom, da, taj laže. Tako da, ono, svak. Ja ne bi volao, nek bude da laže. Možeš i duet neki da snimiš sa njom, pa neki spot i onda možete malo... Jel, da zagrebate. Da bi bilo legitimno, to moje pipanje mora da bude u scenariju. Pa, ja ću pišem scenarij. E, onda može. Džiha, se ja dogovorim sa... Četiri krute i... Da, čim se dogovorim sa njom, ja ću da kažem već jedan čoveka, to je spremljeno, tako da sutra snimam. Da. Ovo je sada semafor, ti već znaš da ja rešetam i kada je semafor u pitanju i posle kada nije mi ništa, ali ti si snimio da napravimo break, ili se tako kaže break, kao thank you, koleginici, ne znam kako se kaže, collegation. Snimio si i prvu pesmu, nisi je planirao.
Iskreno, iskreno nisam. Hvala ti to. I sada ćemo poslušati njegovu prvu pesmu. I hvala ti što si te informacije podelio sa našim gledalcima, jer realno to nikom ukratko. Nije. Ukratko. Da. Izvoli, nastavi, pa će to gospodin Dušan da izbaci u montaži. Pa ne, iskreno nisam. Mislim, želeo sam da snimim nešto, ali nisam znao ni... Ali nisi kakvu pesmu te dostavio. Da, nisam znao ni kad, ni šta, niti mi uopšte... Mislim, padalo mi je na pamet, ali nisam uopšte bio svestan da ću snimiti tako brzo pesmu. I međutim, preslušao sam 30-tak pesama, jedna mi se nije svidela. Ovu kad sam čuo, rekao sam, to je pesma, ono, moja, kupujem je, snimam je i rokaj. I rokaj. Hoćemo sad da rokamo. Može. Ali da rokamo ovde na sceni. Može. Kako se zove pesma? U srce ti se kunem. U srce ti se kunem i Žarko roka na ovoj sceni. Generacije C u novom pakovanju. Od sada i novi ukus, crvena naranđa. The best station on the net. Aplikacija je stigla na Play Store-u pod nazivom Top Media. Internet Radio. Preuzmi i uživaj u fantastičnoj muzici na svojoj omiljenoj radio stanici. Top Vibe 24/7. Što srce nije hotelo. Balkan Music aplikacija. Slušaj svoje omiljene hitove domaće muzike i našeg regiona. Preuzmi aplikaciju, aktiviraj paket putem Moj MTS portala, jer prvi mesec je besplatan. Pesme koje slušaš ne troše internet iz tvoje tarife ako si u MTS mreži. Nakon promo perioda aplikaciju koristiš za samo 399 dinara mesečno. Preuzmi aplikaciju i ponesi omiljene note svuda sa sobom. Balkan Music i MTS. Bilo je to Rkete kokete sa Žarkom Adžićem i U srce ti se kunem, zato ću i da trunem. To će biti, jel, drugi deo. Žarko, nastavljamo, čuli smo pesmu, pa sad pišite da li vam se dopada. 060-168-4833, još uvek ovaj meda nema ime, pa možete da predložite. Sad imamo da li je muško ili žensko. Žensko je pitanje, tako da dajte ženska imena. Kako bi ti nazvao mog medu? Srcko. Joj, Srcko! Jao, nek bude Srcko. Znači, moj meda je Srcko, kum je Žarko Mađić. Hvala ti puno. Hvala, kume, hvala. Tako, od sada me zoveš Srcko. Kako to čudno zvuči. Ovo je za rubriku Nije mi ništa, tu ću tek da te rešetam. Da, Jugoton i Croatia Records, City Records, oni su naši, evo, diskovi na Patosu, sredom se slušamo, Top 5 radi, imate Play Store, tamo skinete potpuno besplatnu aplikaciju, slušate nas gde god, a subotom se naravno gledamo na televiziji BN2 ili za drugo govorne područje televiziji BN2. Izaberite naravno što vam više odgovara. Da vidimo ovdje da. Koju laž najčešće govoriš? Na probi sam. Šta? Na probi sam. Na probis? Au, čekaj da zapišem, znači, jao, a pre neki dan sam ti poslao poruku i juče, nisi mi naravno odgovorio, rekao si pomažem nešto mami, to nije laž. Ne, to stvarno nije laž, nešto smo radili kod kuće, fizikalija neka, tako da ne mogu da dozvolim da
da mama radi sama, tako da ja kao neko ko ono, je muškarac, ko je pun snage, da, tako da smatram obavezom ti, da operem sudove. Ti ko priplodni bik, izvini, kao muškarac, ko da si u priplodu. Inače, on jede 800 grama, malo skrećemo s teme, ali onako smo skrenuti. 800 grama mesa, ljudi. To je kad sam baš u treningu. Nemoj da se ljudiš. Da. To kad stoka kad krene da se hrani lopatom, čovek. Da, ja, pa to se zove tovljenje. To, pa ti se toviš. Tovi, da. Ti lopatu potvori žarku usta, pa 800 grama mesa. Čak mi mama kaže ono fazono, ko će tebe nahraniti. Ali ruku na srce, sve to spremam sam, tako da... Ček, 800 grama ti je doručak ili 800 grama piletine za ceo dan? Ne, u toku dana. Zavisi da li je to riba, belo meso, crveno meso i kombinujem povrcima. Dakle, tebi je pare za to, za sve to. Plaća mi Kevan, ono mogla to. A, pa zato kažem, ti si tek počeo, nisi sada da se ubijaš od... Pa, od muzike nije sigurno. Ma kakvi od muzike, pa dećeš ti od muzike, snimi si tek ovu rkete, kokete, ne, 800, pazi, 800 grama dnevno može da jede, mislim, Karleuša, mislim, neko na tom nivou. Jelena ne, ona je vegana, ali to je... Ali tu misliš zato što je... Da, to je luksuz. Ne, a luksuz je rekao zato što je korpulentna, pa može da pojede 800 grama mesa. Pa to sad, javit ću ti kad budem. Dobro, po njoj bi se otišlo u grudi. Da li si plakao nedavno? Jesam. Razlog? Po razlog je emotivne prirode. To je malo konkretno, šta je zbog ljubavi ne plačeš sigurno. Kod tebe je i pesma rkete kokete, kod tebe je i ljubavi rkete kokete, tako da to je nešto porodično. Plako sam, pogledao sam sliku pokojnog dede koji nedavno... E, to je, zato kažem da je porodično. Da, preminuo, pa eto, emocije su me u tom trenutku sastavile i to je to. A posljednji put sam zbog devojke plakao pre 2 godine, tako da ono... Dobro. Šta uvek privlači tvoju pažnju? Po, ne mora devojka. Kod devojaka, evo, opet, rkete, kokete. Generalno, izađeš na ulicu, nema devojaka. Samo su muškarci i životinje. Eto. Muškarci i životinje izlazi. Šta ti privuče pažnju? Ništa. Ne, stvarno, ja sam neko ko generalno ne obraća mnogo pažnje ni na detalje, ni na stvari koje se dešavaju oko mene. Ja sam u svom svetu, prodajem kola... Pa da ti prodaješ kola i svađaš se sa prodavcima. I svađam se i to je to. Jako retko se desi da mi nešto ono, ne znam, upadne u oči kao naš da obratim uopšte pažnju. Okoliko ne postoji neka namera sa moje strane. Ti ko svraka, kao kako se neka namera. Pa... ništa, idemo na nešto, da li muzika, da li malo reklame, da li malo nekog priloga, naša saradnica iz Krnjače, to će već naravno odlučiti gospodin direktor. Pa se vraćamo na mesto zločina. Nema nama sna, dušo umorna, jer u našim venama teče sudbina. Sudbine su naše reke duboke, velike i široke i bezobale. Nije mene dušo ubilo, upilo. Ubila me ljubav tvoja neverna, neverna, nek si prokleta. Nije mene dušo ubilo, ubilo vino rumeno. Ubila me Kako se loži čovjek, to je strašno. Bam tvoja neverna, neverna, nek si prokleta. Ovaj život, život više nije, zašto da se krije, kada tako voje. Ja bez tebe ne umem da trajem, ni da puno dajem, sve je gotovo. Nije mene dušo ubilo,
da vidim samo šta... Ovo sam već pitao jednog gosta, ali ajde, hoću i tebe da pitam, baš me zanima. U stvari, dva pitanja ću ponoviti, jer me zanima, pošto si ti hodajući seks. Da se snima film za odrasle na osnovu tvog života, karaktera ili generalno tvoje ličnosti, kako bi se on zvao? To si me pitao prošli put kad smo stvarno, bili... Stvarno? Ništa, da. Zaboravi to. Najčudnije mjesto na kojem si vršio nuždu, neću te pitati da li je velika ili mala. Svuda. Da se god ukaže prilika... Gde stigneš ti... Pomisliš kako, kad... Šore landare. ...to pozove, onda nema mnogo čekanja. Verujem mi, ima ovi, kako se zove, slučajeva koji su mnogo ekstremni, nego ja se opet trudim da to bude pritajeno i van očiju javnosti. Dosadno pitanje koje ti ljudi redovno postavljaju. Kakve su bre ovo, što puštite bubi u studiju? Korona, ne nosi ni masku. Koje je najdosadnije pitanje? Evo novinar kad je postavio neko pitanje, ti onako u glavi, dok majstor još nije došao, ovaj ne majstor, nego taj kupac dok nije došao, i u glavi ti kao šta me ovaj pita. Je li nešto vezano za fizički izgled? Jel ti je muka više to? Sad kad bi bila promocija tvoja, vidi, ako si nešto donao, možda nešto i pogledamo, naslov te, Karleušu bi ne znam šta bi radio te, seksi te, nije se skinuo na promociju, sve naslovi vezano za fizički izgled. Duž koliko, meni je sve to zanimljivo, šta god da stavim. To što si snimio pesmu, ono što nije snimao Pornić, lepo napravio promociju Porniću i onda bar znaš zbog čega si pravio promociju. Ne, ali na promociju Pornića bi bilo super što sam pustio pesmu. Pa što nisi pravio onda promociju? Pa to ću kad se iskadrira. Jel imaš snimke? Imam, ali to je u produkciji. Napravi the best of. Pa ne, ovo je sad jedan onako malo duži. Dokumentarni. Dokumentarni, da, da. I tu će u pozdini sve vreme ići moja pesma. Dobro. Da. Valjda ću biti ja deo tog dokumentarca u režiserskom, naravno, smislu. Da. Čisto da. Da, tako dakle, da. Ako biste mogli imati neprestano... Ova buba se okomila na mene ili muva, znaš... Ako biste mogli imati neprestanu sveću koja mirisala na sve što biste želeli, kakav miris, koje glupo pitanje, neću ti postaviti, ovo neka romantična duša, nemoj da mi odgovaraš na to. Da. Događaj koji je zauvek promenio tvoj život. To u trećem krugu Zvezdama Grande. Kad je Karleuša odreagovala na mene, tad je ono sve se okrenulo za, pa i sad ovo, 360 stepeni. Cel, ti nijednom nisi spomenuo Đorđa Davida koji ti je bio mentor, spominjaš Karleušu koja ti je bila niko i ništa. Ne, mislim, na to je, sad kad ozbiljno pričamo, to je stvarno poznanstvo sa Đorđem i cela priča oko Grande i ove sezone i takmičenja. Je stvarno nešto što je meni promenilo život za 180 stepeni da budem pametan, a namerno ispadne glup i kažem 360. Što uzimaš zdravo za gotovo? Seks? Da, seks, bukvalno. Bukvalno zdravo za gotovo. Da, jel može, ajmo. Koliko imaš godina? 26. Nisi ti ni pilence da ti kažem. Što 26 godina ovo ti... najteža lekcija koju si naučio? Pa da u životu sve moraš sam da uradiš. Na mišiće. Da, ne ide sve na mišiće. Sve na mišiće, hvala, mora da se pravi sve na mišiće. On je dokaz da u životu sve morate na mišiće, ali bukvalno. I on dobio sve na tacni ovako na mišiće. Da smo znali da je tako, ja bih ranije imao mišiće. Da ne bi bio onaj, kako sam rekao, crčak. Da, žgoljevi. Žgoljevi, onaj nikakav. Kakvu ulogu igraš u grupi svojih prijatelja? Kako to oni posmatraju? Pa znaš kako, ja imam tri prijatelja, dva iste, jedno različito. Šalim se, dva muškarca i jedna devojka. Šta dva muškarca i jedna devojka? Pa mislim, koji su mi prijatelji sam. A, baš prijatelji. I ta devojka je isto, mogu da kažem, prijatelj. I još dvoje drugara sa kojima sam neprestano u kontaktu. To su ljudi koji mene uopšte ne gledaju ni kroz prizmu takmičenja, ni kroz prizmu zvezde, mišića ili bilo čega. Mi smo tu u toj grupi svi jednaki. A dobro, glupo je da te drugare gledaju kroz prizmu mišića. Pa da, ne, totalno nešto drugo. Svi smo retardirani, svi smo smešni, svi smo opušteni, tako da... To je baš posebna
vrsta priče. Mi smo inače započeli komunikaciju tako što se on pojavio polugo na sceni Zvezde Granda i ja sam postao rekao, jo, što je ovo inovativno, svaka ti čast, znači, niko ne sluša šta pevaš, svi gledaju kao, jel tako bilo? Jeste. I dečko se opustio, ispričao mi pola svog života i to rekete, kukajte i mi, eto, već neki godinu dana samo o tome i pričamo. Znači, naši razgovori privatno uopšte se ne razlikuju od ovog razgovora ovde. Samo razmenjujemo fotografije, što vi naravno nećete imati prilike da, da vidite. I još jedno pitanje... To nije za ove prepodnevne termine. Ali ja ti se obratim prepodne, ali mi ti odgovoriš negde posle dva sata. A zato što sam u studiju. Ili na probi. To, a ja ko zemlju sunca čekam. Još jedno pitanje pa ćemo ići na nešto i onda rubrika nije mi ništa. Šta sam hteo da... Da, e, najgora reklama koju si nedavno video. Ono kad nešto gledaš i krene reklam, kažeš ja... Ono za probiotik, ono kad uzmu da daje, nešto. Dajte mi probiotik, ono, kakav probiotik želite, ono? Ono, u apoteci, ono kao. Da, kao, super, a mi imamo baš super probiotik. Pa dobro, ono, ali imamo i baš, baš super probiotik, ono, taj čovjek... Da, mi bre, oči da se bre... I to je neki da čovjek svojim poslom, nema on vremena da razmišlja da će baš super ili možda... A ono, petoro njih iza ova zapela, koji ćeš probiotik, imamo super probiotik, ne mora da sluša čovjek bre. Da, i onda ide neki glas naratora u pozadini. O indikacijama i merama posavetujte se sa lekarom. Da se posavetujem za probiotik, pa valjda ja znam da li ću da se... Dobro. Ali to tako mora da ide i... Tako mora. Da. Poštuju se pravila. Idemo na nešto i onda nije mi ništa posljednja rubrika i izbacujemo ga iz studija zato što tako red namaš. Skini, stisni, protresi. Pokrenite, pokrenite. Deli sreću s drugima i uvek raduj se. Pokrenite, pokrenite, pokrenite. Pokrenite, pokrenite, pokrenite. Cedevita, ukus generacije C u novom pakovanju. Od sada i novi ukus, crvena naranđa. The best station on the net. Aplikacija je stigla na Play Store-u pod nazivom Top Media. Internet Radio. Preuzmi i uživaj u fantastičnoj muzici na svojoj omiljenoj radio stanici. Top Vibe 24/7. Što srce nije hotelo. Balkan Music aplikacija. Slušaj svoje omiljene hitove domaće muzike i našeg regiona. Preuzmi aplikaciju, aktiviraj paket putem Moj MTS portala, jer prvi mesec je besplatan. Pesme koje slušaš ne troše internet iz tvoje tarife ako si u MTS mreži. Nakon promo perioda aplikaciju koristiš za samo 399 dinara mesečno. Preuzmi aplikaciju i ponesi omiljene note svuda sa sobom. Balkan Music i MTS. Samo jednoj ženi kao Bogu mole. Ostala je samo
sreće možda neko zakopane duše. Minutko moja, zavodnice bilo, živi dalje ko da s nama ništa nije bilo. Rodit će se noge na ovoj planeti, a ni jedna neće biti tebi ni primeti. Minutko moja, zavodnice bilo, živi dalje ko da s nama ništa nije bilo. Rodit će se noge na ovoj planeti, a ni jedna neće biti tebi ni primeti. Da li si čitao komentare ispod spota, ispod nove? Jesam. Jesi? Jesam, pa naravno. Dobro, tako da ćeš verovatno prepoznati neke komentare. Malo Željko Šašić, malo Aca Lukas, malo Aco Pejović. Pola, pola. Šta mu tu? Pola Željko Šašić, pola Lukas, pola Pejović. Pa ne može pola, to je trećina. Znači, kako pola, pola jednog, pola drugog, pola trećeg, šta dobiješ? Možeš polovinu polutku od dva čoveka, ali ne možeš polovinu od tri čoveka, ne razumijem kako. To je sad već matematika, znači, razlomci, Julia Roberts. Što ne budeš Žarko Mađić? Što možeš da budeš i Šašić i Lukas? Polovina Lukas, polovina Šašić, polovina Pejović daju jednu cijelinu mene. Sad kad ti se Aca Lukas, kad ti zaješe na grbaču ko Dari Dugovari... Kad me sačeka sad posle snimanja? No, nećeš ni da ga vidiš. Koliko je rizak. Nervirao me u Zvezdama Granda, ali me novom pesmom prijatno iznenadio. Pošteno. Pošteno, pa na sud. Ovaj mali ima sve. Bravo. Mali, što mali 26 godina, ljudi? To nije mali. Pa ja mislim da to je komentar iz Milošta, onako, kad neko ima baš dobru nameru, pa kaže, eto, ovaj mali. Gde si mali? A koliko si visok? Metar i 187. 187. Zašto se Žarko nije skinuo u spotu greška? Pa dobro, nisam hteo. Nije to bila ni namera, svakako. To možda pred leto kad se bude izbacio neki letnji hit, onda će to bude plaža. Dobro, ali u srce ti se kunem, pa ti kao srce s leve strane pa pokažeš. Pa dobro. Ali svi su očekivali da budeš go, a ti si... A ne, neočekivano, ja obučen. Zato ja sam gledao 3 sekunde spot. Rekao, pa, ako se nije skinuo na početku, šta da gledam spot? Pa da, ako nije na početku, neće ni na kraju da se skinu. Meni spot dosada. I meni. Ja sam navikao sa ti stalno go na scene i ne mogu te prepoznat, stvarno. Da, da. Mi kad bi se našli u gradu, ja bih čekao da dođeš go. Lepa pesma, ali nikad čula za njega. Da li si to pročitao? Da ne bude da ja izmišljam sam. Ne, naravno. Ne pamtim ja sve komentare. Ja volim da pratim samo one loše koji su u stvari najgori. Ali ja ih najviše volim. Ali trudili smo se, zaista, moja saradnica Aleksandra Era Erić, Živković Petrović Čavčević, da pronađemo neki loš komentar, ali... Nije bilo. Ne. Tako da sam ja... Brišeš sve. Ja sam lično dao doprinos time što sam sam svoj spot dislajkovao. Stvarno? Da. Pa ti stvarno nisi lud. Ti si stvarno lud. Da. Zanimljivo je, znaš, previše lajkova ima, malo dislajkova, rekao daj malo da... Čoveče, pa prvo pričaš sa kupcem koji ne postoji, svađaš se sa njim ko kola, onda dislajk na svoj spot, ti nisi normalan. Volim. Voliš što nisi normalan. Što nisi normalan. Da li žena koja se zove Višnja može da rodi preko zime? Mislim da rodi, znaš, žena se zove Višnja i da li može da rodi? Pa, mislim, može i Dunja. Može i Dunja, da. Mislim da rodi, što ne bi mogla. Da. Zavisi kad je započela, da. Jutarnja kafa u tišini ili jutarnji seks u galani? Po svakako jutarnji seks. U galani. Gde god, kad god. Nastavljamo dalje sa, u šta je, evo, kada smo već kod mene, u šta je lako ući, teško izaći?
Šta je lako ući, a teško izaći? Pomislim, ono što svima prvo pada na pamet. Mislim, lako je ući kod mene u emisiju, to a teško sada, izaći, da, nisam mislio da, ništa sada. Tu, kad uđeš ovde, toliko ti je lepo da ti se ne izlazi. Mada jedna je izašla, ovako. Pa dobro, to zavisi. Dobro. Nije se poprimilo. Nije se primilo. Zamislim da sada vodi, opet, spisak je... Samo se nameće, nije to... Samo se ti nametni. Ne smetam meni ništa. Zamisli da sada vodiš ljubav sa osobom koja ima godina koliko sada imaš posto baterije na telefonu. Da vidimo koliko imaš posto baterije na telefonu. Koliko? Daj mi telefon, ne vjerujem ti ništa. Neću da ti prošli put... Pogledaj koliko ti... 59. S kim bi vodio ljubav da ima 59 godina? Ne, do kada nima 80. Ba, ne znam, stvarno, to mi je pakao. Sad pokušam da zamislim i... Ne znam. Ne voliš te... Pa, to je već malo... Tu ti Ana... Teška priča. Ana Bekuta je... Pa, ne, teška priča, stvarno. Ne, stvarno. Teška priča. Da. Nećemo, nemoj da plačeš samo. Neće da plačem, ali to je baš ono, ne znam mislio. Dobro, onda gledaju u mene kada si već počeo tu. Ništa, poštovi, jel ti je bilo udobno, prijatno? Savršeno. Rkete, kokete i pesmu smo promovisali. Sve, znači kako god okreneš. Kako god okreneš, ja ga... Kako god da se namestiš, meni ovde je prelepo. Ja zaista više... I da hoću nešto da dodam, ne mogu da dodam, on će biti voditelj od naredne emisije, jer ovo što je on izgovorio, ja ne znam kome će to da se više odbije o glavu, njemu ili meni, ali naslovne strane, ne znam da li si ti spreman za naslovne strane, ali... Dobro, snaći ćemo se nekako. Inače, kako su vaši? Dobro su. Nadam se da će biti dobri naredne subote, pa ćete nas gledati. Svako dobro i sve najbolje, bio je to on, a ja imam još jedan. Ćao.